priče iz pozorišta i za kulisa, anegdote iz bifea čuvenog beogradskog ateljeja, to je uspomenar 212. Svojevrsnu hroniku života glumaca i drugih poslanika pozorišta u za sada 4 izdanja ovekovečio je glumac Milan Caci Mihajlović. Mi smo živeli jedan intenzivan život, razumete, mi smo slavili sve lepo, mi smo tugovali kada gubimo dobre prijatelje, kolege, nisu to samo glumci, tu su i dekorateri, rekviziteri, šminkeri, električari, tonmajstori, svi oni ljudi bez kojih pozorište ne može da postoji. Nije planirao, kaže, da piše, već da glumi kada je pre 51 godinu posle završene akademije kročio u atelje 212, ali je ubrzo počeo da beleži šale, srećne i tužne trenutke iz života onih koji su na sceni kada se zavese spuste. I zaista se mnogo radilo u ateljevu, mnogo sam igrao, ali nije mi bilo teško da zabeležim ponegde po nešto što sam čuo. To je izdrpanom parčetu novina, na nekom dokumentu, na tekstovima koje smo radili tog momenta i ostavljao sam na jedno mesto. Više sam provodio vremena sa kolegama nego sa porodicom, znate. Putovalo se, gostovalo se, zahvaljujući toj čudesnoj Miri Trajlović obišli smo celu zemaljsku kuglu i tu je bilo mnogo zanimljivih stvari koje je valjalo pribeležiti, jer kao što znate, sve se zaboravi za čas. Siguran sam da bi se bar 80% onoga što je u ove moje 4 knjige uspomenara, da bi bilo zaboravljeno. Glumio je rame uz rame sa Zoranom Radmilovićem i u Radovanu III. Zbog predstave sa Radmilovićem otišao je prvi put u Zaječarsko pozorište, potom se isključivo zbog ovog kolege navodi i vraćao. Pozorište i književnost spojio je i među koricama knjige o ovom glumcu po kojoj je o Radmiloviću snimljeni film.